Zdravo svima, kao što vidite po naslovu, danas sam rešila da vam snimim otvaranje album paketa. Ja sam se upravo vratila iz škole i zatekla sam paket na stolu, tako da sam odlučila da vam napravim ovaj video. Ja sam naručila samo jednu stvar, ostale stvari su od mojih mušterija, tako da eto, čisto da vam napomenem da znate. Počet ćemo sa stvari koje sam ja naručila, to je ovaj Avon Lux Carmine u nijansi Pink Satin. Ja već imam iskustvo sa Lux Carminima i moja nema kraja mom oduševljenju sa njima. Dakle, pakovanje klasično, luksuzno kao i kod svih Lux Carmina i nijansa izgleda ovako. Dakle, jedna prelepa nude rozikasta nijansa. Izgleda ovako. I bit će mi super nijansa. Falilo mi je neke roze nijanse u mojoj kolekciji, tako da sam odlučila da naručim ovaj karmin. Ovi karmini nisu nešto dugotrajni, jer im je takva formula, jako su hidratantni, onako, ne znam kako da vam objasnim njihovu strukturu. Ja imam u nijansi Nude Sleep i bukvalno ga ne skidam jer je stvarno fenomenalan, tako će biti najverovatniji slučaj i sa ovim, da ga neću skidati jer volim Lux Carmine. Sljedeći proizvod je Avon Footworks krema za stopala. Dakle, ima klasičan ružan miris kao i skoro sve kreme iz ove kolekcije, ali što se tiče posla kojeg obavljaju, to je stvarno fenomenalno, hidriraju vašu kožu, stopala i peta. Dakle, omekšavaju pete, što je meni najbitnije jer imam problem sa ispucalim petama. Ja imam neku ljubičastu, skoro sam je potrošila i morat ću da kupim novu. Što se tiče ove zelene, ne znam, tako da, ali imate sve moje preporuke za te kreme. Onda imamo dva gela za tuširanje, to jest ovo je kupka sa, ne piše sa čim, to jest piše, ali ja ne znam da prevedem. Vidite šta je, ja nisam sigurna. Dakle, nju ne mogu da pomirišem zato što je osigurana ovde gore. Kupka ima 500 ml, ove kupke su skoro uvek jako povoljne. Ja sam ih do duše koristila kao gelove za tuširanje i stvarno su fenomenalne, tako da imate sve moje preporuke. Klasičan Avon Senses gel za tuširanje. Ovo je sa jabukom i ne znam čime još, ne znam da prevedem. Dakle, opa, evo. Miriše onako klasično na neko crveno voće, dakle na borovnicu i na tako neke stvarčice. Ja baš nisam ljubitelj tih mirisa, ali ko voli miris crvenog voća, ovo će mu se dopasti. Sljedeći proizvod je Pour Blanca parfem. Ovo je, čini mi se, beli. Sada ću da otvorim. Da, jeste, to je beli. On mi je iskreno najlepši od svih. Ja sam imala i onaj ljubičasti. Ne mogu da osjetim iskreno, ali znam, jedan moja drugarica je imala i kod nje sam pomerisala i stvarno sam se oduševila, tako da što se tiče ovih parfema imate sve moje preporuke. Zatim imamo dve iste kremice, to su ove Care kremice iz Care kolekcije. Već sam rekla u nekim prethodnim videima da mi proizvodi iz ove Care kolekcije ne odgovaraju, jer su ovo proizvodi za jako suvu kožu, tako da meni ovo baš i ne odgovara. Ova je sa kolagenom i elastinom. Dakle, klasična bela krema je unutra. Ima jako lep miris, na čisto miriše, što mi se jako dopada, jer ja ne volim jake mirise krema, volim da je to nešto onako suptilnije. Onda imamo još 3 parfema, onda imamo ovaj muški Individual Blue. Njega je moj otac koristio pre i stvarno je bio odličan. Dakle, pakovanje izgleda ovako, malo je zaobljeno. Miriše jako lepo, dakle nije nešto sad onako ubitačno jak miris, ali dosta lepo miriše i meni se jako dopada. Sad parfemi su stvar ukusa, tako da tu ne mogu da filozofiram nešto. I imamo isti parfem, samo zeleni. Njega ne znam kako miriše, nikada nisam pomirisala. Dakle, pakovanje izgleda isto.
Ne mogu da osjetim, morala bih da prsnem, ali verujem da je ovaj malo egzotičniji, bar mi tako deluje po pakovanju. I imamo još jedan parfum, samo ženski, to je Silky Soft Mask. Ko je gledao moje prethodne videe zna za ovaj parfem i da ga ja obožavam i da je to moj omiljeni parfem. Ne mogu sada da ga otvorim zato što je lepo zapakovan, ali što se tiče njega imate sve moje preporuke. Jedna od glavnih nota mu je mošus, tako da podsjeća i na čeriš parfem. Osjeća se dosta i vanila, tako da ko voli miris vanile, njemu će se ovo sigurno dopasti. Onda imamo ovo nešto što prvi put viđam. A ne, ovo su perlice, samo što pre nije bilo ovakvo pakovanje. Sada ću to da otvorim. Dakle, to su one kuglice. Mislim da su ove one najsvetlije, nisam sigurna, sad ću da vidim. Dakle, crno je pakovanje. Imate ovaj sunđerčić preko. Da, ovo su one najsvetlije, dakle one kao roze. Ja ne znam da li ja to vama mogu da pokažem. Ne znam da li ste vidjeli, ali ja nisam probala ove kuglice nikada, ali nekako mi nisu baš nešto primamljive jer ne vidim njihovu svrhu. Jedino one bronzane kuglice mogu da koristim kao bronzer, a što se tiče ovih svetlih baš nešto i nisam sigurna. Sljedeća stvar, imamo ovu neku turpiju za pete, isto iz Footworks kolekcije, nisam probala tako da ne znam da vam kažem. Imamo 4 spreja za telo, bila je neka akcija, ako kupite 2 po cijeni od 250 dinara dobijete treći za 10. Tako da mi je neko naručio 3, dakle ovo je nar i mango, ne mogu da pomirišem zato što bih morala da prsnem, a nije moje, tako da ne želim to da radim, ali pomirisala sam ih skoro, tako da znam da su dobri. Svi uglavnom sve prskalice odavde uglavnom lepo mirišu, tako da tu ne možete da pogrešite mnogo. Ova je sa čajem i vrbenom i to moja tetka ima, to je onako više malo egzotični miris, onako miriše na neke biljke, na zeleno nešto, tako da ko voli tako neke malo čudnije i egzotičnije mirise, ovo će mu se dopasti. Sljedeća stvar su lakovi za nokte. Prvi je Magic Effects Neon kolekcija Red Shock. Sada ću da otvorim. Jako lepa, onako neka crvena nijansa koja dosta vuče na roze, ima nekog sedefa u sebi, jako je lepa. Presijava se malo i na tegec. I imamo Gel Shine kolekciju, ovo je bezbojni top coat. Da, bezbojni top coat. Verujem da je dobar, nisam probala, ali verujem da je dobar. Onda imamo Luxovu maskaru, ko gleda moje videe zna da mi je ovo omiljena maskara i da ću je kupovati dokle god je budu proizvodili. Dakle, ovako izgleda pakovanje, ne želim da je otvaram, ali pogledajte moj video proizvode koje stalno koristim i uvek iznova kupujem, ostavit ću vam link ispod videa, tu možete vidjeti ovu maskaru i recenziju što se tiče nje. Imamo, ovo ne znam šta je, ovo je kao flomaster za usta, eto tako da kažem, u nijansi Raspberry, ako se tako čita. Nisam tačno sigurna, ali vidjet ću da li ja ovo mogu da otvorim. Nešto nisam sigurna, ali probat ću. Evo ga. Da, evo, izgleda ovako. Ovo je neka također kao nijansa onog laka, neka crveno-rozikasta. Bukvalno kao flomaster je. Ne želim da piše. I bukvalno im miriše na flomaster. Da, ima miris na flomaster, klasičan marker. Tako da, eto, vrlo čudna stvar. Ne bih imala smelosti ovo da probam. Tako da, eto, imamo još jednu maskaru. To je ova... Nisam sigurna kako se čita, pročitajte sami. To je ona narančasta maskara. Probala sam je, iskreno nisam nešto oduševljena jer mojim trepavicama ne odgovaraju plastične četkice.
ali moja drugarica je imala dosta dugo ovu maskaru i njoj je toliko dobro izvlačila trepavice da je to neverovatno. Koliko znam, neće vam dati nikakvu gustinu, već samo dužinu, tako da kome to treba ima moje preporuke. I ostala su nam još 4 proizvoda, to je ovaj Color Trendova bela olovka. Sad ću da vam pokažem kako izgleda. Dakle, klasična bela olovka izgleda ovako, nisam probala, ali sam čula sve najbolje o njoj. Tako da i za to imate moje preporuke. Imamo ovu Nutrafacts penu za čišćenje lica. Ja imam ovu penu i imate sve moje preporuke od mene. Jako lepo očisti lice, ima miris onako na neke biljke, na sveže, na čisto, ne peče me lice od nje, tako da sve moje preporuke imate za nju. Imam ove Advanced Techniques silikonske kapi za kosu. Dakle, izgledaju ovako. Ne mogu da osjetim miris, sada ću da ovako da otvorim. Miriše bukvalno kao neke one proizvode koje koriste frizeri, onako profesionalno. Nisam ih probala, ali ovo dosta ljudi kupuju, tako da je verovatno dobro. I imamo jedan noviji puder u kamenu u nijansi medium. Evo ovako izgleda. Ne dobijete ni nikakvo ogledalo niti sunđer, samo običan puder. Ima 10 grama, nisam ga probala, ovo je noviji proizvod. Tako da to je to. I to je to što se tiče ovih proizvoda. Ispraznili smo kutiju. Još neke stvari, dakle, dobila sam uzorke od ovih nekih novih parfema. Ovo su iz kolekcije Today Tomorrow. Ne znam, nisam probala, javit ću vam utiske kada probam. Dobili smo ove neke male kataloge sa nekim specijalnim ponudama. Dobili smo Focus, u tome se nalaze neke specijalne ponude za Avon dame. Ovako izgleda novi katalog. Ukoliko želite da vam uradim prelistavanje, napišite mi to dole u komentarima. Prošli put sam snimila, niko nije hteo da gleda pa sam ga obrisala, prosto neću da snimam videe koje niko neće da gleda. Dakle, ukoliko se vas više izjasni da želi da gleda ovaj video, ja ću napraviti, ako ne, onda ništa. I ovo je, dakle, katalog za septembar, a dobili smo i katalog za oktobar. Dakle, izgleda ovako, vidim već na prvi pogled da ima dosta dobrih ponuda, tako da to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svideo. Koliko jeste, lajkujte, komentarišite, napišite mi u komentarima koji vam je omiljeni proizvod iz Avona, pratite me na društvenim mrežama i vidimo u sljedećem videu. Ćao!